Sada, kada će mali trg biti rekonstruisan i kada se spoji sa velikim, Kumanovci će konačno osetiti korist šetnje dok jedu šećernu vunu. Sigurno će se pojaviti veća stiroporna tabla "Ja volim Kumanovo", dobit će se lepši pogled prema projevskim i nagoričkim sokacima, na klupe će biti postavljeni ergonomski jastuci, a krošnje retkih stabala priča se da će biti raskošnije. I sve to za neverovatnih 770.000 evra. Mali i veliki trg u Kumanovu nisu samo politički ostvarena kampanja, oni su i svedok ovog čudnog vremena u kome se revnosno štedi za koncert Prijović Aleksandre i pljeskavicu kod 3 šešira, a trgovi služe za opravdanje pred biračima, a možda i za grickanje semenki posle predstave samo u oktobru, za gradske desperadose koji čekaju parking mesto preko puta reklame. Jedan je napravio kej, jedan je za svog mandata izravnao sve šahte na ulicama, drugi je postavio bekaton oko fontane bez vode, treći zasadio sardone ili inćune u automobilske gume, četvrti zakrpio krov škole, svi redom pozirali nepogrešivo ispred sportske dvorane Sokolana. Mi smo ti koji nemamo strpljenja. Lepe stvari dolaze polako, hubavite raboti bavno stanuvat, kako kažu oni sa bugarskim pasošima. Futurističko Kumanovo će 2030. godine imati semafore koji rade, široke trotoare, bebe u kolicama bez pametnih telefona ispred sebe, aerodrom, univerzitete, kandidate za Nobelovu nagradu i ulične muzičare talentovane dovoljno za TikTok. Trgovi ne bi trebalo da se koriste za bilo kakve proteste, kada nam je narušeno zdravlje ili kada smo nezadovoljni kako se troši javni novac. Ne, to su bastioni koji se uglavnom koriste za divljenje onima koji sve rade u ime naroda. A evo, žrtvuju skoro 1.000.000 evra da nam bude lepše. Neka ne bude dok sa razglednice gledamo naše Kumanovo. Dobrodošli u stvarnost, prijatelji, to jest dobrodošli u još jedan komparativ. Revijom narodnih nošnji Kulturno-umetničko društvo Srpski vez obeležilo je svoje 10-godišnje uspešno postojanje. Priredba folklora koju organizuje Srpski vez deo je projektnih dana srpske kulture u Kumanovu, radionice za učenje srpskog jezika koju podržava Vlada Republike Srbije, odnosno kabinet ministra bez portfelja zaduženog za koordinaciju, aktivnosti i mere u oblasti odnosa Srbije sa dijasporom i opštinom Kumanovo. Predsednik KUD Srpskog veza Dalibor Kitanović je u svom obraćanju zahvalio svima koji ih podržavaju u radu, ministru bez portfelja za dijasporu Đorđu Miličeviću, ambasadorki Srbije Neveni Jovanović i gradonačelniku Maksimu Dimitrijevskom uz želju za povećanje članstva, ali i novim proširenim prostorijama. On je takođe zahvalio Televiziji Plus na prilici da promoviše svoj rad na svom maternjem jeziku srpskom. Večeras organizujemo prvi put folklornu reviju. Ova revija je deo ovog divnog projekta Dani srpske kulture i radionice za izučavanje srpskog jezika. Ovaj projekat su podržali ministar Milićević pri Vladi Republike Srbije, zadužen za dijasporu i opština Kumanovo i gradonačelnik. Kad smo potpisali ugovor, ove 18 godina nije bio korišćena ova prostorija. 10 dana smo radili kako bih prvo očistili ovaj prostor. Iznijeli smo i šuta i nekorišćenog materijala i svašta nešto odavde, 7 do 8 prikolica. Ja sam 10 dana bio i odsutan od doma, to od kuće, zna to Jovana najbolje. I do duši krenuli smo sami, polako, stidljivo, volonterski. Pokucali smo na razna vrata, neko nam je otvorio, neko nam se smejao. Većina je mislila da nećemo uspeti. Ministar Miličević je takođe uveren da Srpski vez iz Kumanova na najbolji mogući način neguje srpsku kulturu i tradiciju. Reči hvale za KUD Srpski vez imao je i gradonačelnik Dimitrijevski. Kroz igru i pres pesmu vi zapravo promovišete našu tradiciju, promovišete naš identitet.
Znate, kada sam preuzeo ovo ministarstvo, krenuo sam isto kao i vi. Od nule, vi to jako dobro znate. Dugo smo razgovarali o tome. Ali uvijek morate da napravite prvi korak. A da bi napravili prvi korak, morate da definišete cilj. Ono što želite da postignete u narednom vremenskom periodu. Evo nepunih godine dana. Ja sam pre svega zadovoljan podrškom koju smo dobili od strane predsjednika, od strane državnog rukovodstva za realizaciju cilja. A naš cilj je bio od početka da jačamo postojeće i stvaramo još čvršće veze između naše matice Srbije i naših sunarodnika Srba van Srbije, ma gde oni žive. Gosti iz Pirota na festivalu Dani komedije bili su iznenađeni mladom publikom i obećali da će nas ponovo posetiti. Piroćanci su škrti, ali ne na emocijama i kulturnim poklonima za publiku. Bajka o pozorištu je komedija. Iako naslovljen kao bajka, ovaj komad, nažalost, mnogo više korespondira sa stvarnošću od bajki koje znamo. Položaj kulture, a pre svega pozorišta, i kako kulturu i umetnost doživljava naša politička elita su glavne teme kojima se ova predstava bavi. Prvo, utisci o Kumanovu su divni. Mi smo prvi put ovde, stvarno smo divno dočekani, gostoprimstvo je na veoma visokom nivou, a od publike mogu vam reći da smo užasno iznenađeni, upravo sad to komentarišemo, toliko mlade publike koja zna da oceni šta mu se sviđa, a šta ne. Vidi se da ovaj festival već, ako se ne varam, 26 godina postoji. Negujte ga, čuvajte ovo pozorište, jer očigledno da vi imate predivnu pozorišnu publiku. Ovo je na prvi pogled jedna lagana pitka priča o jednom siromašnom pozorištu koje se dovija na razne načine, ali u svakom slučaju kraj ove predstave mislim da kod svakoga budi jednu gorčinu. To je prosto vreme u kome mi sada živimo, vreme na koje se načine dovijamo i nekako mislim da ona jeste sigurno duhovita što je publika pokazala, ali ako ne ostavlja gorčinu onda smo verovatno pogrešili, ali verujem da ostavljala i nama, posebno ova posljednja koreografija. Šta ćemo ljudi, umetnost se bori sama za sebe, verovatno ne bira sredstva, verovatno se koristi nekim ružnim sredstvima, ali da vam kažem nešto, pozorište i umetnost je postojalo pre svega, ja verujem da će postojati i posle svega. Najpre želim da se zahvalim direktoru vašeg pozorišta. Kada je stigao poziv, bukvalno se ni trenutka nismo razmišljali da li ćemo doći na ovaj festival komedije. Velika nam je čast i zadovoljstvo što smo bili ovde večeras. Ljudi, ja moram da kažem bravo za vas i za vašu publiku. Vi ovo što imate, ovo je veoma dragoceno. Znači, prvo što smo videli punu salu mladih ljudi. To je danas jako retko. Mislim, u ovim vremenima da toliko mladih ljudi želi i da voli i da dolazi u pozorište je jako bitna stvar. Znači, stvarno svaka vam čast i veliko hvala vašoj publici. Po reakcijama sam video da im se svidela naša predstava, tako da mi smo zbog toga ovde. To je naš poziv i to je najbitnije ono što radimo, da baš ta reakcija od publike, da se osjeti da je nešto vredno što se radi. Tako da utisci su fenomenalni. Prilično je ludo sve što se dešava. Realnost je višeslojna i ništa nije jednostavno. Još teže je objasniti, jer svi su ludi. Možda sam ja lud, možda samo ja mislim da su svi ludi, možda svi misle da sam ja lud, a možda svi oni i ne misle uopšte. A može biti i da ja nisam ja, niti si ti. Možda smo samo gladni kao u reklami, pa nam treba malo čokoladice da sve bude okej. A možda je sve ovo samo skrivena kamera. Zato nasmeši se, rekao je jednom izvrsni reditelj Siniša Eftimov, a mi smo se od srca ismešili i smejali čekajući doktora, odnosno gledajući predstavu Pozorišta Leskovac. Utisci su fenomenalni, ja sam oduševljen, ja sam prvi put ovdje u Kumanovu, oduševljen sam i salom i uslovima i apsolutno svime, publikom naročito. Bilo je velika čast i zadovoljstvo igrati za kumanovsku publiku večeras. I ovo je večer koje ću pamtiti zauvek. Glavna poruka da što manje mislimo na probleme, bit će nam bolje u životu, to je glavna poruka predstave. Samo pozitivno razmišljanje i to je to. O predstavi generalno režirao Siniša Eftimov,
Mi smo zaista uživali s njim, tu je jedan sjajan, pre svega čovek, onda i reditelj, tako da i mislim da je to i nus proizvod svega toga ova predstava i ja se zaista nadam da je publika uživala koliko mi večeras. Ja nisam znao za to, ja sam mislio da je ovo da nije takmičarskog karaktera, ali eto, super, pa što da ne? Naravno, mi smo tu, važno je na kraju krajeva učestvovati, tako da, opet kažem, uživao sam, meni je bilo zaista sjajno. Pre svega da vam se zahvalim na ovako divnoj publici, na ovakoj divnoj večeri, baš smo sada komentarisali posle predstave kolege i ja da smo prosto oduševljeni kako ste nas dočekali. Plašili smo se možda da će biti barijera jezik, ali vidim da je publika sjajno reagovala, zaista smo oduševljeni. Glavna poruka ove predstave je? Da, nismo ludi. Možda sam ja luda, možda i nisam, možda je neko drugi lud, šalim se. Pa da, eto, mi smo se trudili da sve ove, da kažem, neke poremećaje pokažemo na jedan smešan način, dopadljiv način. Mislili smo da će jezik biti prepreka. Ova izjava nam nije bila baš jasna. Očigledno, glumica koja je veoma uspešno odigrala ulogu bakteriofobične osobe nikada nije čula kumanovski dijalekat, ali do neke nove posete Leskovca u našem gradu mislit ćemo da je ona samo dobar komičar sa likom realne Cameron Diaz. Opština Kumanovo će i ove godine dodeliti najviše priznanje novembarsku nagradu povodom Dana oslobođenja grada 11. novembra. Ovo društveno priznanje dodeljuje se za posebna dostignuća u pojedinim oblastima, a pravo predlaganja kandidata imaju preduzeća, ustanove, udruženja, mesne zajednice, grupe građana i pojedinci. Prema odluci Komisije za dodelu nagrada, radovi treba da budu tematski vezani za grad, autori da budu iz Kumanova, a ostvarenja iz komercijalne i nekomercijalne delatnosti. Predlog je dostaviti u pisanoj formi najkasnije do 31. oktobra. Najveće društveno priznanje, inače, u opštini dodeljuje se od 1967. godine. Jedanaestog oktobra na Gradskom trgu održat će se izložba oldtimer automobila, a više o tome će vam reći Stefan Trendafilović, organizator ove interesantne izložbe. Izložbата počnува od 10 časot. Učesnici kojih je bila... Izložba oldtimera počinje u 10 časova. Učesnici će biti vlasnici vozila starijih od 30 godina iz cele Makedonije, a vidjet ćemo da ih bude što više iz Kumanova da obeleže praznik 11. oktobar. Prvi deo izložbe će biti na trgu od 10 do 13 časova, a zatim idemo u Pelince na svojevrsni izlet do 18 časova. 4 oldtimera su marke Mercedes, ali ima i drugih modela. Učesnik sam nekoliko ovakvih izložbi, ali do sada nije organizovana ovog tipa u Kumanovu i uz pomoć klubova Classic Mini, Peugeot klub, Buba klub, Citroen klub, Gentleman's Crew koji mi pomažu, ove godine ovo će biti nešto neobično u ime oslobođenja grada. Slobodno kontaktirajte Stefana Trendafilovića na društvenim mrežama za učešće i sve druge informacije o Oldtimer reviji automobila. Sekira pada u med, ali ne svake godine. 2023. ostaće upamćena po obilnim kišama koje su povoljno uticale na pčelinju pašu i stoga imamo bogatu medonosnu godinu u pomalo zaboravljenoj zemlji meda. Na sreću, eliksir mladosti i zdravlja, med i proizvodi od meda ostali su sa istim cenama ove godine, a nutritivni elementi su neuporedivo vredniji od sve više skupljih sladoleda, čipseva, sireva, maslinovog ulja i nafte. Alati koje društvo koristi za stvaranje i održavanje jednako su važni za ljudski život koliko i košnica za život pčela. Iako košnica nije deo niti jedne pčele, ona je deo kolonije, kako u obliku, tako i u oblikovanju života njezinih stanovnika. Nikad ne zaboravite sledeće stvari: brujanje pčela,
miris cveta, navučene roletne, marljivost prirode i ljudsku okrutnost. I naravno knjigu Sue Monk Reed, Tajni život pčela. Sledi vaša omiljena rubrika Spona. U sklopu projekta Art for Public Speech, podržanog od Evropskog fonda za Balkan, a uz logistiku Spone, Skoplje je deo regionalne turneje kabareja Neka ostane među nama. Događaj je zakazan za 13. oktobra, to je petak s početkom u 20 časova. U sklopu turneje Kabare iz Banja Luke će gostovati i u Beogradu i Sarajevu. Izvedena poezija i muzika su u potpunosti autorske i imaju elemente stand-up forme. Reč je o jedinstvenom i inkluzivnom umetničkom događaju koji ne propoveda demokratiju i slobodu govora kao parolu sa scene, već omogućava da se ona realno i desi na njoj. Ovo stoji na Facebook profilu autora Nebojše Kuruzovića. U izdanju Ključ izdavaštva upravo se pred čitaocima našao prvi roman Ljubice Kubure, Epitaf za glumca. Kuburu smo kao vrsnog pisca nedavno upoznali zahvaljujući zbirci kratkih priča Beogradski akvarel. Pisanje romana je najavili 23. januara 2023. godine na Sponinoj promociji Beogradskog akvarela u Skoplju, ipak ne otkrivajući previše detalja. Roman Epitaf za glumca zadire u nesalomivi duh čoveka koji odbija da bude ućutkivan, zamenjen i zaboravljen, čak i kada je suočen sa nepremostivim preprekama. Nakon što se zavesa spusti na glumčev život, njegova ćerka, koja u njemu vidi uzor, započinje pisanje romana o ocu, nastojeći da njegovo nasleđe sačuva od zaborava. Ljubica Kubura je rođena 29. januara 1988. godine u Beogradu, gde trenutno živi i radi. Jedan period života provela je u Skoplju. Piše kolumne za nekoliko portala u Srbiji. Nikada ne dovrši kafu do kraja. Uvek hoda u jednoj neispravnoj cipeli. Za nju savršen život znači šetnju po brdima, ispijanje vina i vođenje razgovora o poenti života. Sa 12 godina bila je prinuđena da čita Dostojevskog. Od njega je tada odustala i opredelila se za Čehova, a sada je za oboje. Ovo je momak iz komšiluka koji redovno ruši rekorde. Plivanje je važno, važnije od hoda, jer nije svud zemlja, negde je i voda. Možda je baš ovo pevušio mali Nikola od kuće do obdaništa, kada ga je pre 10 godina baba Nada vodila za ručicu. Tada ni sam nije znao da će plivanje biti njegova glavna preokupacija u životu i da će vrlo brzo postati apsolutni plivački rekorder u Makedoniji. Na državnom prvenstvu u daljinskom plivanju Nikola Đuretanović, iako kadet, nedavno je osvojio prvo mesto na 5 km sa najboljim vremenom u svim kategorijama, uključujući i seniorsku. Ovo vreme je nezvanični rekord na 5 km u seniorskoj kategoriji, kako su saopštili iz plivačkog kluba Vardar 2018, čiji je ovaj šampion član. Ovog leta Nikola je stigao čak do Japana na svetsko seniorsko prvenstvo. Septembar je rezervisan za Izrael i svetsko omladinsko prvenstvo, a njegov san, kao i san sve talentovane dece koja se bave ovim sportom, su naravno olimpijske igre, naročito one u Parizu sledeće 2024. godine. Nežnost je najskromniji oblik ljubavi. To je vrsta ljubavi koja se ne pojavljuje u svetim pismima ili evanđeljima. Niko se u nju ne kune, niko je ne citira. Ona nema posebne ambleme ili simbole, niti vodi u zločin, niti izaziva zavist. Nežnost je spontana i nezainteresovana, ide dalje od empatičnog saosećanja. Nežnost opaža veze koje nas povezuju, sličnosti i istovetnosti među nama. Ovo je rekla Olga Tokarčuk na dodeli Nobelove nagrade za književnost 2018. godine. Do sledećeg puta,
Budite nežni jedni prema drugima, kao što smo mi bili prema vama. Nismo vam servirali politiku, ako ste primetili, nije nas bilo briga ko ima akreditive da postavlja direktore škola u Kumanovu. Dokle god oko naših škola stoje policajci da nas zaštite od nas samih, mislimo da nije bitno da li se učiteljica zove Marina, a direktorka Frosina. Najmanje je važno iz koje stranke dolazi. Hvala na pažnji.